suviše jako. Lopta će na kraju završiti u autu. Sigurno je da u ovakvim situacijama Majdevac nedostaje igračima Novog Pazara koji su došli do lopte, ali onda greška u pasu. Može li sada nešto više? Može, 1-1. Au, kakav je ovo pogodak bio i ako sam dobro video, Momčilović je bio strelac, ali sačekat ćemo još malo da dobijemo potvrdu. Momčilović za 1-1. Prelep gol postiže Miljan Momčilović. Posle sat vremena igre, Novi Pazar stiže do izjednačenja. A Dešini idu velike zasluge za ovaj gol. Tražio je poziciju u Momčilović i onda perfektan udarac. U ovih 7 minuta videli smo dva veoma lepa pogotka. Momčilović i te kako precizno 7 minuta pre njega Kanga. Još jednom